Ja nekonceptom ipak i tugom konstatujem da je prošlo 15 godina, 15 godina rada i 15 godina naših života. A svakako da osjećam neku radost i sreću kada analiziramo taj protekli period. Mislim da je to bila jedna uspešna dekada u razvoju Pirota, u našim životima, u našim poslovima. Napravili smo taj veliki iskorak od one čuvene turske kasabe, jer tako beše, jer tako beše, pa do najzad grada, dakle dobili smo i status grada. 15 vrlo dinamičnih godina sa dosta poslova, sa dosta realizovanih projekata, sa dosta angažovanja. Veliki broj učesnika je bio u svim tim poslovima, angažovane su skoro u skoro sve stranke u vršenju vlasti bile u tom periodu, neke u jednom kraćem periodu, neke su izdržale celi ovaj period. Lider svega toga je normalno gradonačelnik Vladan Vasić, koji je i okupljao te stranke i pravio koalicije. I to vrlo vešto, moram da kažem, bez obzira što i ja sada pripadam toj grupaciji, ali trudit ću se da budem objektivan. Vrlo vešto je to radio, mada su građani često znali da kritikuju neke njegove poteze, neke stranke koje su ulazile u vlast, ali je bila njegova i naša odluka, onih koji smo bili ta, da kažem, neka okosnica te koalicije u svim tim godinama, odluka je bila da se nikako ne prekine veza sa republičkom vladom, da uvek budemo u nekim korektnim odnosima, pa su zbog toga se i u lokalnoj vlasti, u toj kombinaciji stranaka koje su ulazile u te koalicije, pojavljivale su se neke stranke koje su održavale tu vezu, a mislim da je na kraju to i dalo određene rezultate i da je jedan od razloga što je Pirot imao takav dinamičan i lep razvoj, bilo i to, dakle, ta stalna neka dobra veza sa republičkom vladom, sa ministarstvima, dobili smo dosta para, dosta projekata smo radili zajedno sa republičkom vladom. 15 godina je sa koalicijom za Pirot bio i SPS. To 2000-te smo se borili protiv SPS-a, a ovde već pričamo o nekoj 2003. godini, dakle bilo je jedno malo vreme, mala distancija između onog i ovog SPS-a, ali na kraju je tih 15 godina ispalo vrlo korektno i vrlo korektna saradnja i SPS se ponašao, da kažem, ako smema, da se oni ne naljute, vrlo korektno i mnogo bolje, mnogo operativnije nego li u onom periodu kada smo se svi, pa i Vladan Vasić, borili protiv njih, tako da i njihov doprinos svakako značajan. Normalno, tu je bio i moj SPO, možda jednu godinu manje samo u odnosu na ostale. To je bila ta neka okosnica, kažem. Dakle, ističete jedan timski rad. Tako je, to bez timskog rada nema pobede nigde, nema ni u fudbalu, evo vidimo kako to ide traljavo u našem fudbalu zbog nedostatka timskog rada. Dakle, taj timski rad, ta saradnja sa republičkom vladom, i ja bih istakao još jednu stvar, a to je dobra veza sa inostranim donatorima, ajde da ih nekako tako nazovem. Bile to pare iz Evropske unije, iz prekogranične saradnje, iz, ne znam, raznoraznih projekti su se radili iz raznoraznih fondova, nešto su direktno finansirale neke vlade. Tako da smo mi, zahvaljujući toj saradnji sa republičkom vladom i sa fondovima Evropske unije, dobili, sad verovatno to neko bolje zna, preciznije, ali ja bih rekao, nekoliko budžeta smo dobili para iz tih donacija, iz tih zajedničkih projekata, a ta sredstva su bila direktno usmerena u razvoj, dakle, nemate to za platu radnika, za ove troškove, za one, već sredstva koja su direktno išla u projekte koji su donosili i doprinosili razvoju.
Tako da je to i to nešto što nam je pomoglo, a normalno da ja sad ne pomenem 10 puta da je lider svega toga bio Vladan Vasić i da su to bile njegove veze. Mi smo to okolo bili da sve to podržimo, da se oko nečeg i konsultujemo i da napravimo najbolji mogući dogovor. I ajde, pomenuo sam ona vremena do 2000-te kada se tu dosta ratovalo, po znak navoda, svađalo, bila muka i nevolja, što kažu naši ljudi. Malo se posle toga ta politička situacija stabilizovala, imali smo ipak oštru opoziciju i onda i sad, ali ne u toj meri. Većina je uvek bila onako malo komotnija, tako da je i ta neka politička stabilnost 15 godina u kontinuitetu jedne vlasti, da kažem, grupa nosilaca, drugi su se menjali, ali jedan kontinuitet koji je također, bar po mojoj proceni, doprineo da se Pirot stabilno... Jedno političko i prirodno sazrevanje. Tako, tako.